Dobar dan, poštovani gledoci. Koliko košta poverenje? Kao i svaka roba, ima svoju cenu. Nevolja je u tome što tek kad platimo, saznamo koliko je bilo skupo. Ovo je početak. Najskuplja večera na kojoj je bila, a nije večerala. Gospođa Ljubica Vesković je krajem marta otišla u jedan zemunski restoran na prezentaciju privatne firme, gde je potpisala ugovor o kupovini tiganja od 28.000 dinara. Ja sam razumela da je on mene objasnio da je to 1050 dinara mesečno na 12 rata. Dala je avans od 3.000 dinara i kada je došla kući pomislila je i to je mnogo, ali tek onda je videla pravi iznos. I od tada pokušava da raskine ugovor, ali do današnjeg dana ništa. Samo telefoniranja, a ovo su neki od odgovora. Da to ne može da se raskine, da vam smanjimo ratu. Uzela ja tiga, ne uzela, da će oni da mi odbijaju. Ništa bolje nije prošla ni njena ćerka koja je pokušala da pomogne majci. Prvo nisu hteli sa njom da razgovaraju, a onda su joj predložili da i ona kupi jedan tiganj. Rekla je da opet da smo dobro prošli jer im se dnevno nesveste 2-3 penzionera koji su kupili jorgane, dušek ili tako nešto u iznosu od 500-600 hiljade dinara. U PIO fondu kažu da imaju nekoliko stotina sklopljenih ugovora sa firmama koje penzionerima omogućavaju plaćanje preko administrativne zabrane. Oni proveravaju samo da li su firme registrovane, a probleme ako nastanu moraju da reše prodavac i kupac, odnosno penzioner. Pritužbi ima. Raskidaju se ugovori, kažem, kada imamo više primedbi korisnika, kada se to pokaže kao nefer poslovanje, može jednom da se dogodi greška, ali ako se 2-3 penzionera žale na nekorektne uslove ili nedobijanje robe koju su naručili i slično, onda je u pitanju nešto što je neregularno poslovanje te firme. Iako je reč o prodaji van poslovnih prostorija, odnosno na organizovanim prezentacijama, potrošači imaju pravo da raskinu ugovor 14 dana od kupovine. Ako prodavac na to ne pristaje, sledi prijava inspekciji, a u krajnjem slučaju tužba pred sudom. Inspekcija postupa ili po prijavama građana, izlazi na teren i u skladu sa zakonom kojim se reguliše inspekcijski nadzor, proverava da li je to poslovanje usklađeno sa zakonom ili nije. Nama je bilo lakše. Iz privatne firme koja organizovala prezentaciju odgovorili su nam da gospođa Vesković treba samo da pošalje e-mail u kome će objasniti da odustaje od kupovine tiganja. Problem rešen, a gospođa Vesković će u buduće izbjegavati ovakve kupovine. A u Beogradskoj hronici gledamo i ovo. Čemu sve decu uči učiteljica Maja Arsenović? Da li na osnovu bar kodova mogu da se prate i navike potrošača? O ulozi kritike u ulozi vinavera u filmu Legenda o grlici, gost kronike Boda Ninković. Od jutra povećan broj saobraćajnih nezgoda, srećom bez većih posledica. Poslednja u nizu dogodila se oko 17 časova ispred veterinarskog fakulteta. Igor Bulat je na licu mesta. Igore, šta se dogodilo? Rado, čudan jedan dan kada je saobraćaj u Beogradu u pitanju. Kao što si rekla, jutro si bilo nekoliko lančanih sudara na nekoliko lokacija u Beogradu. Nije bilo povređenih, samo manja materijalna šteta, ali su ti sudari doveli do stvaranja velikih gužvi, velikih kolona i do znatno otežanog saobraćaja. Slična situacija dogodila se i ovde u bulevaru Oslobođenja pre otprilike 40 minuta. Dakle, došlo je do manjeg sudara ili, kako popularno vozači kažu, češanja između lastinog autobusa i jednog putničkog automobila, manja materijalna šteta, ali ono što je bio najveći problem je što je jedan dupli tramvaj bukvalno preprečio ceo bulevar Oslobođenje jer se autobus nalazio na tramvajskim šinama. Ja pretpostavljam da i naši gledalci mogu da vide te kadrove koje smo snimili. Znači, od tog trenutka pa narednih skoro sat vremena ovde je sve stajalo. Kažu da je kolona stajala i u Ustaničkoj, autokomanda, dakle čak i gore prema Voždovcu, sve je stajalo, sve dok se nisu pojavili pripadnici saobraćajne policije koji su pomerili prvo to putničko vozilo, zatim su dali dozvolu i da autobus nastavi kretanje. Kada su oslobodili šine, onda su i tramvaji mogli da krenu i posle nekih pola sata, dakle do pre nekih 15 minuta, bilo je gužve, sada
kao što možete da vidite iza mojih leđa, ovde više gužve nema i sada je već situacija normalna i uobičajena za popodnevni špic. Ono što su možda neki pravci koje treba u ovom trenutku izbjegavati su svakako Jurija Gagarina prema Novom mostu. Tu je onako dosta gust saobraćaj i usporeno je kretanje. Zatim je malo veći saobraćaj u bulevaru Vojvode Mišića i ono što je nekako standardno, dakle pravci sa Novog Beograda prema Brankovom mostu i prema Terazijskom tunelu. Kako nam kažu, nema nigde zastoja, dakle onakvi kao što je bilo ovde pre pola sata, ali je usporeno kretanje. Svakako bi trebali, mislim, da apelujemo na sve vozače da pripaze, kao da su malo nervozni danas, da pripaze da ne dolazi do tih manjih sudara, jer im to samo komplikuje dalje kretanje i stvara velike gužve. Rado. Hvala ti lepo, Igore. Evo, čuli ste ko je zakasnio, zna se zašto. U dvorištu osnovne škole Stevan Sremac u Dobanovcima, napuštena prostorija, stecište narkomana prepuno smeća. 24 godine se traži rešenje. Ovo su špricevi pronađeni u dvorištu osnovne škole u Dobanovcima. Svakoga dana čistačice sakupe po desetak. Naravno da smo kao roditelji zabrinuti i to veoma. Deca nailaze povremeno na tragove koji naravno ti likovi ostavljaju, ali veći nam je problem taj što se to nalazi u blizini škole i što se to sve dešava u okolini škole. Rizične grupe se svakodnevno sastaju u napuštenoj školskoj prostoriji, kažu roditelji, zabrinuti s razlogom. Ovo je napušteni i zapušteni objekat koji se nalazi na svega nekoliko metara od osnovne škole Stevan Sremac. Kako kažu roditelji, ovde se svakodnevno sakupljaju rizične grupe i svakoga jutra ovde se pronalaze špricevi. Roditelje dodatno brine to što se osobe za koje sumnjaju da koriste drogu svakodnevno sastaju i ispred škole i od đaka traže novac. U školi Stevan Sremac potvrđuju navode roditelja. Školsko dvorište je delom neograđeno i sasvim neosvetljeno. Napušteni objekat nekada je bio kuhinja, ali već 24 godine se ne koristi. Sada je stecište narkomana i prepuno smeća, tvrdi direktorka škole. U kasnim večernjim satima i vikendom preko dana ovde je stecište tih rizičnih grupa. Direktorka dodaje da đaci često zalaze u ovaj deo dvorišta. Do sada su ih opominjali, a od danas, kaže nam, davaće ukor direktora onima koji uđu u ovaj objekat. Međutim, to će biti teško kontrolisati jer ograde nema, a ni čuvara, ni školskog policajca. Policija, tvrdi direktorka, izlazi uglavnom samo po pozivu. Ovde je problem, barem je njihova izjava, što nemaju dovoljno ljudi, nemaju dovoljan broj vozila. Tako da je velika opština, 50 km, oni kažu imaju jedno vozilo, to je zaista malo da bi se obišlo sve. U Ministarstvu unutrašnjih poslova nama kažu da ovakve škole kontrolišu. U takvim situacijama po primljenom obaveštenju vrši se izuzimanje zatečenih predmeta. Policija sprovodi pojačanu pozorničku, patrolnu i operativnu delatnost, kao i kontrolu i nadzor školskih dvorišta. Rešenje bi, smatraju u školi, bilo da se ovde radovi završe. Izgradnja fiskulturne sale počela je 2012. godine, ali je tada i obustavljena. Kada se sala završi, ova prostorija biće preuređena u slačionicu, kažu u školi. Radovi bi, dodaju, trebalo da se nastave u oktobru. Do tada ni svetla, ni ograde, ni obezbeđenja u osnovnoj školi Stevan Sremac u Dobanovcima. A špriceva već godinama na sve strane. A sada nešto sasvim drugačije. Briga, odnosno nebriga, kao što ste videli, to je ono što povezuje ove dve priče. Gošća Hronike, Maja Arsenović, učiteljica osnovne škole Janko Veselinović, dobitnica nagrade grada Beograda. I moje veliko zadovoljstvo. Dobar dan. Dobar dan, moje takođe. Mnogo vam hvala na poziv. Pa sve po zasluzi i u ovom slučaju 100%. E sad, kako sam rekla, kao što i nebriga ima gradaciju, tako ima i briga. Sudeći po vašoj Facebook stranici i po svemu onome što ste do sada uradili, vi izgleda više brinete od drugih. I sad ja moram da pitam odmah na početku šta je pčelica. Pčelica nije u jednini, to prvo moram da kažem. Ja sam Maja, a svi moji učenici su moje pčelice.
Koliko je to učenika sad u ovom trenutku? U ovom trenutku to je 22 učenika, ali ima i nekih bivših pčelica. Svi moji učenici su moje pčelice. Ono što jeste zanimljivo u obrazloženju ove nagrade stoji da ste nagradu dobili za čas preko Skype-a. Eto, mi ćemo to malo da, kako da kažem, pojednostavimo. Pa ja moram zamoliti samo za jedno kratko objašnjenje. Otkud taj čas i kako su to oni koji dodeljuju nagrade uspeli da vide? Taj čas je nastao u mojoj glavi pre otprilike 5 godina, ali tek ove godine su se sve kockice složile, tako da sam ja to uspela i da sprovedem. Za ovaj čas su žiri, ili da kažem, grad je saznao tako što su se neki roditelji potrudili da ono što su prepoznali u mom radu prenesu i drugima. Prosto su imali želju da ostane trag, eto, da pokažu da postoji možda i nešto drugačije. Ja sam na tome beskrajno zahvalna jer bi sve ovo verovatno ostalo u okviru naše učionice i naše škole, a sada sve dobija neki drugačiji smisao i nadam se da će biti podsticaj za sve moje kolege da probaju. A nastao je tako što ja imam sestru koja živi u Čikagu, kao i mnogi u Srbiji, i sestričina je ove godine krenula u školu. Ja sam prosto svoju sestru zamolila da mi pomogne da ostvarim kontakt sa Minom učiteljicom, da je prosto pitam da li je ona zainteresovana da mi radimo, da napravimo prosto zajedničku priču, da se deca upoznaju, da razmerimo tako neka iskustva, da oni vide kako izgleda jedna škola u Srbiji, da mi vidimo šta to ima u toj Americi. Međutim, to se toliko lepo, ona je odmah prihvatila, nikada nije ni sa kim to radila, nije čak imala ni svoj Skype nalog, jer to valjda njima ni ne treba, nije imala kameru, znači baš se potrudila. I ono što nas je posebno iznenadilo, na čemu smo im stvarno zahvalni, ona se u stvari potrudila da pronađe čak i đake koji potiču iz Srbije i 2 puta su joj bili gosti u učionici da ih nauče ponešto o Srbiji, pa su imali, gledali su prezentaciju, upoznali su našu zemlju na najlepši mogući način, a čak se potrudila i da oni nauče jednu strofu da pevaju pesmicu na srpskom, što je nas fasciniralo, jer ona je žena koja ne govori srpski, a potpuno sama je uspela svoje male đake, oni su prvi razred, što je negde kao naši predškolci, recimo. I to nas je zaista oduševilo. Pozvala je i roditelje koji imaju decu u tom odeljenju da dođu, da im ispričaju. Prosto se pronašla u celoj toj priči, imala je želju da nauči i odmah je poželjela da mi to ponovimo još jednom. Ne samo taj čas prvi da bude naše predstavljanje, a drugi da bude njihovo. Tako da smo se mi 2 puta družili za nekih 1 mesec. E sad ovako, Maja, koliko vi radite kao učiteljice? 13 godina. 13 godina. A ove godine ste dobili svoje odeljenje? Ne, nego pre 4 godine. Pre 4 godine? Ovo je moja prva generacija i sada završavamo 4. razred i uskoro se rastajemo. I ne znam kako ćemo to da podnesemo, zato što smo stvarno mnogo toga uspeli da uradimo. A ovo je nekako kruna tog našeg 4-godišnjeg rada, a ova nagrada koja je meni dodeljena, ja je smatram nagradom za sve ono što sam ja do sada radila, jer ne bih mogla da izvedem taj čas sa svojim đacima da mi prethodno nismo sjajnu saradnju imali međusobnu, da oni nisu jedan fantastičan tim, da roditelji njihovi ne podržavaju sve to i njima se uvek u svakoj prilici stvarno zahvaljujem, da kolektiv u školi ne podržava sve to. Ne možete sami. Tako je. Znate, ja ne želim da propustim priliku, da pomenem svoju koleginicu Milevu Stefanović, koja mojim pčelicama predaje engleski, koja ih je upravo osposobila da mogu da prate takav jedan čas. Da oni sa svojih 10 godina najnormalnije sat vremena komuniciraju na engleskom jeziku sa decom kojoj je engleski jezik maternji jezik. Nije to jednostavno. Međutim, oni su apsolutno sve razumeli. Ono što nisu možda uopšte nije bilo potrebe, to jeste poenta ovog časa. Granice ne postoje, mi smo se zajedno igrali, 1000 kilometara su između nas bile realno, ali u tih sat vremena i još sat, mesec dana kasnije, mi smo ostvarili prijatelje, ja mislim, za ceo život. Mi dok smo pričale, iza nas su se ređale slike
sa te Facebook stranice i sa svega onoga što Maja inače već godinama ima. I ono što je meni zanimljivo, nije to ništa nešto spektakularno kad čovjek pogleda, to je samo ta želja i briga i taj neki entuzijazam koji se vidi u svakoj od tih slika koje se pojave. Vi ste učiteljica vrlo neformalna u tom smislu, a vrlo formalna u onom drugom. Dakle, to što smo mi sad gledali, to su u stvari đaci, vaši đaci koji su imali bilo kakav uspeh. I taj svaki uspeh, pa i dobra pesma i zanimljiva rečenica je istaknuta i dete pohvaljeno. Mi nismo skloni da na taj način razvijamo kod dece samopouzdanje. I zato je mene to više, čini mi se, nekako, kako da kažem, fasciniralo nego taj čas koji je sam po sebi bio komplikovan, naravno, i da se organizuje sve što s tim ide. Ali ta briga ima, rekao, gradaciju. Brižan, pa brižniji, pa najbrižniji. Pa jeste. Ne znam, ja se trudim da svakog od njih zaista posmatram kao jedinku. Oni su zaista svi potpuno različiti. Svako od njih, kod nas nema najboljih i najgorih. Apsolutno, svi su u nečemu dobri ili svi su u nečemu najbolji. Samo je potrebno pronaći šta je to. Svako od njih ima to nešto što treba gajiti. Prosto ne možemo svi biti, ne znam, najbolji u svemu. U svemu. Ili u bilo čemu drugom. Svako je rođen za nešto. Samo se treba potruditi, prosto osluškivati njihova interesovanja. Mislim da je to negde možda tajna. Ako osluškujemo dobro i potrudimo se da im to i pružimo, oni će biti zainteresovani da uče. Onda vrlo lako možete i nešto što im možda nije toliko zanimljivo Majo, lakše provući. Za kraj, da li učite vašu decu da ćute ili da govore? A, diskusija je glavna kod nas u učionici. To nam je pod broj 1. Drugim rečima, sva deca koja su kod vas, zapravo to je ono čemu ih učite. Da budu dobri, da budu kreativni. Plemeniti. Plemeniti. To je vrlo važno. Da budu slobodni ljudi. Da budu slobodni ljudi i da se pomažu, da budu tim. To je ono što mislim da je njihova najveća vrednost. Hvala lepo, Majo. Verujem da će biti velika konkurencija za sljedeću generaciju. Ja bih voljela da ovo bude podstrek svim kolegama. Ima sigurno još mnogo kolega koje su negde u svojim učionicama i rade fantastične stvari. Inače, Maja sanja san, tako mi je rekla, nije uopšte svesna šta je se događa, zato što u životu samo radi ono što voli i nije ni očekivala da će se ovo dogoditi. Ne. Zato to jeste tako, Majo. I hvala svima koji su me doveli uopšte u ovu situaciju. Uživam i zaista mi je velika čast. Ovo je zaista velika nagrada. Ko u čuda veruje, taj čuda i stvara. To tako ide, Majo. Slažem. Na Institutu za onkologiju i radiologiju postoji mogućnost genetskog testiranja koje može da pokaže da li postoji predispozicija za oboljevanje od kancera i koja terapija daje najbolje rezultate. Ko sve može da dođe na pregled? O tome Sonja Stričević. Od raka jajnika u Srbiji svake godine oboli više od 800 žena, a bitku sa ovom najsmrtonosnijom bolešću izgubi njih 450. Gorica Đokić imala je cistu na jajniku i, uprkos savetu lekara, nekoliko puta je odlagala operaciju. Gorica nije obraćala pažnju na bolove u leđima i karlici, naduvenost stomaka i sitost. 2014. dijagnostikovan joj je rak jajnika. Usledile su operacije i hemoterapija. Redovno odlazim na kontrole. Za sada je, što se kaže, sve pod kontrolom. Dobar je tumor marker i svi nalazi. Ali ja sam odlučila da se testiram i na BRCA1 i BRCA2 mutirani gen kako bi proverila da li nemam genetske predispozicije za ovu bolest. Na Institutu za onkologiju i radiologiju Srbije radi se genetsko testiranje na dva mutirana gena da bi se otkrilo da li žena ima predispoziciju da oboli od kancera jajnika, kao i koja terapija daje najbolje rezultate. Te analize nisu screening test i ne mogu da ih rade sve žene, već samo one kod kojih je neko u porodici imao rak jajnika ili dojke. Testiraju se zdrave žene koje imaju šansu da naslede mutirani gen ako postoji familijarno na pojava karcinoma dojke i jajnika ili jednog i drugog, ili ako je srodnik, najbliži srodnik, već testiran i ima mutirani gen. To je jedna priča. Imamo dva pravca trenutno ovih testiranja. Prvi sam spomenula u smislu nasledne predispozicije, a drugi pravac se odnosi na već obolele od karcinoma jajnika.
koje bi mogle da budu kandidati za određeni tip biološke ciljane terapije. Ukoliko se utvrdi da postoji mutacija gena, u pitanju je nasledna bolest. Ona pacijentkinja koja je završila lečenje nema pozitivnu porodičnu istoriju, nije trenutno kandidat za tu terapiju, ona ne treba to sada da radi. Ukoliko se desi da ona se ispostavi potreba za dodatnom terapijom, ukoliko se bolest vrati, ima nove znakove bolesti koje procenjuju kliničari, ja sam genetičar, znači ona se onda u momentu kada je indikovano davanje date terapije, tada se šalje na testiranje. Da li sve testirati u prvom momentu dijagnoze kada ti još nije potreban? Rekla sam, ne sve, samo određene histološke podtipove sa određenim karakteristikama. Ove analize su jako skupe, kao i biološki lekovi koji se koriste za lečenje raka jajnika. Kada se na vreme otkrije da postoji mogućnost da žena oboli i kada se utvrdi najbolji način lečenja, ova opaka ginekološka bolest lakše se pobeđuje. Naše interesovanje za deklaracije na garderobi uglavnom se završava na uputstvu za pranje. Bar kodovima se niko ne bavi, a mi smo danas istraživali koliko su tačne tvrdnje da baš na osnovu bar kodova mogu da se prate i navike potrošača. Šta sa bar kodova i sličnih oznaka koje se nalaze na garderobi može da se očitava i da li nešto od toga može da se koristi za praćenje navika kupaca? Da bi neko povezao proizvod sa kupcem, neophodno je da ima informacije o identifikaciji koje potrošači daju ako plaćaju ličnom kreditnom ili debitnom karticom. Kada se te dve stvari povežu, to može da postane jedan segment obrasca ponašanja određene osobe. Sad to automatski ne znači da se to zaista i radi. Upravo zbog činjenice da se praktično različiti sistemi koriste za očitavanje artikala, potom za naplatu na praktično po stanicama, point of sale aparatima. I upravo zbog toga i različite firme uglavnom rade razvoj tih softvera i vrlo retko imaju na jednom mestu pristup svim tim informacijama. Kada bi neko sve te sisteme očitavanja stavio pod svoju kontrolu, mogao bi da prati šta kupujemo. Na malim tržištima lakše pratiti navike potrošača. Kod nas je malo, da kažem, do izvesne mere lakše pratiti, da kažem, kretanje osobe i tako dalje, iz prostog razloga zato što smo relativno mala zemlja sa relativno malim tržištem gde nema mnogo konkurencije kad su u pitanju provajderi tih vrsta usluga i takođe provajderi telekom usluga, tako da bi teoretski neko kada bi ugrozio nezavisnost tih tela i postavio se da prisluškuje ono što te firme prikupljaju, mogao da izgradi relativno, da kažem, dobru bazu korisničkih ponašanja. Na računarskom fakultetu kažu da je najlakše pratiti potrebe onih koji kupuju preko interneta. Vi na Google, na Facebooku, na bilo kojoj društvenoj mreži imate ozbiljan mehanizam za marketing i za targetiranje samog kupca. Ukoliko vi pretražujete preko Google-a delove za računare i konstantno ih pretražujete, svaki sledeći put prva sugestija na pretrazi će vam biti delovi za računare ili nešto što ima veze s tim. Najviše zarađuju trgovci koji znaju šta potrošačima treba. Nekada su prodavci znali svakog svog kupca, a danas im savremeni informacioni sistemi pomažu da saznaju šta volimo, šta nam treba i kako to najlakše da nam ponude. Kako će se zvati memorijalni kompleks na Starom sajmištu? Komisija je još veća. Na izmene zakona čekaće se do jeseni. Za sada izvesno je koje će paviljoni postati muzeji. Muzeja u tri paviljona. Ovako će prema poslednjim dogovorima izgledati Staro sajmište. Muzej Holokausta biće smešten u paviljonu Nikole Spasića, Muzej srpskih žrtava u nemačkom, a romskih u turskom paviljonu. Paviljon trgovca Nikole Spasića, zadužbina njegova, koja je bio inače i jevrejska bolnica u vremenu između 1941. i 1942. godine, kada je Holokaust izvršen, je naravno gimnastički klub i nekakve sale za različite vidove sastanaka, nekoliko društava zakupljuje, dok je tu i bivši turski paviljon, u njemu se nalazi restoran.
Na mestu restorana nekada mrtvačnica. O tome u kojim objektima će muzejske postavke graditi punktove sećanja odlučivali su predstavnici zajednica. U poslednjih dva meseca se iskristalisala kao najbolja opcija Spasićev paviljon. Iz tog razloga što je Spasićev paviljon već gotov, praktično imamo jedan prostor koji je adekvatan. To je upravo bila ona lokacija gde je bolničarka Hilda Dajč pisala pisma koja su ostala zabeležena kao nesporni istorijski izvor, upravo nešto zbog čega možemo slobodno zvati Beogradska Ana Frank. Sudbina nemačkog paviljona i budućeg muzeja srpskih žrtava još nije poznata, jer tu je planirana izgradnja puta. Izmenama zakona predviđa se autonomija svakog od muzeja koji će imati svog upravnika i rukovodstvo. Želimo da za 10 godina, za 20 godina, da se zapitamo gde smo sada, zašto smo došli do te situacije, da praktično sami ne možemo da odlučujemo o našim programskim aktivnostima i ostalom. Izgradnja memorijalnog kompleksa je, tvrde, konačno blizu realizacije nakon više od 15 godina. To je od ključne važnosti za identifikaciju i našeg društva i generalno i za buduće generacije u jednom smislu, ne samo spomen mesta, već i načina mehanizma kako možemo da se sećamo, a da ne zaboravljamo, s obzirom da je, da kažem, talas zaboravljanja stalno pred nama, stalno navire sa svim ovim novim medijskim, tehnološkim usavršavanjima. Mi sve više i više taložimo neku vrstu sećanja i samim tim ono bledi i zaboravlja. Ovim činom i naravno Republika Srbija i Beograd, što je najvažnije, pridružit će se, da kažem, ovaj porodici gradova koji imaju i neguju svoje sećanje. Koji će naziv nositi memorijalni kompleks još nije utvrđeno. Očekuje se da će nacrt zakona kojim će biti regulisan prostor nekadašnjeg logora, gde je stradalo više od 18.000 ljudi, biti završen do leta, a usvojen na jesen. Gost Hronike je Boda Ninković, pričat ćemo o filmu Legenda o Grlici. Poštovanje, Bodo. Dobar dan, poštovanje. Ali znaš šta, poetičan naziv za večitu priču o sukobu mišljenja. Da. Posebno na ovim našim prostorima. Ukratko, o čemu je reč? Pa reč je o drugom TV filmu Ilije Gajice. Prošle godine smo radili Biničkog, ja sam bio Binički ove godine, o Stevanu Hristiću, Bane Zaremski je Stevan Hristić, a ja sam Stanislav Vinaver, njegov ljuti protivnik. Ali protivnik, kako bi ja volio danas da imamo, da se, evo, baš ovo im sad govori jasno šta je, da se ljudi takmiče u tome ko je u pravu vezano za kulturu i sve. Nažalost, u stvari na sreću, ovaj film će, ja mislim, vratiti u aktuelnost tu stvar. Izuzetno bajkovit prikaz Ilije Gajice sa brojnom ekipom iz zaista RTS-a se potrudio. Ja sam vidio samo delove i mislim da, pošto je onaj prošlogodišnji dobio nagradu, da će ovaj da pokupi i više. Bodo, meni je to sve fenomenalno, zato što jeste biografski film posvećen kompozitoru Stevanu Hristiću, ali je pre svega, kako se već tumači i već negde navodi, zasnovan na novinskim člancima koji su pratili te burne, u stvari, neću reći svađa, ali nadmetanja između dva protivnika, u principu i neistomišljenika, ali dva velika protivnika koje u to vreme nisu znali da će biti ono što su danas. Tako je. I vrlo je zanimljivo u stvari da je Stanislav Vinaver, zapravo da je cela priča ta počela od toga što je na kraju krajeva to je završilo u sudu, na sudu. Jeste, da. Ima i film govori o tome, bit će vrlo jasno. Kako bih rekao, baza je, čitave priče je, u stvari, povod je ta ohridska legenda koja je Stevan Hristić i ta priča o Grlici i o tom mladom momku, Marku. Ima tu mladi glumaca, to je takođe lepa stvar što se promovišu ljudi na ovaj način. I tematski, kažem, meni užasno drago jer konačno tretiramo stvar koja je visoko kvalitetna, koja ima one prave vrednosti i koja bi, ja se nadam,
ako bude sreće, mogla koliko toliko da se vrati u naš svakodnevni život i bilo bi nam lakše. Stanislav Binički, ovaj vinaver je zapravo zaista završio na sudu, odnosno zaista je bio kažnjen, zaista je bio 3 dana u zatvoru i zaista je platio 1000 dinara. Jeste. Kao što svi kritičari u suštini na ovim prostorima prolaze. Da. Ne, dobro, ali je... Ali je ono što je zanimljivo u toj celoj stvari zato što su se oni neizmerno poštovali. Izuzetno poštovali i on to i naglašava, vidjet će se u filmu, da on izuzetno ceni gospodina Hristića, ali je prosto imao drugačiju vizuru i drugačije je gledao na njegovo stvaralaštvo. I ono što je meni posebno zanimljivo kad sam celu tu priču čitala ponovo, jel obnavljala, to je da jeste da čita film zapravo, tako bar stoji, će na neki način odslikati društvo, celo društvo u Srbiji početkom 20. veka. Tako je. Koje sad ovako izgleda toliko romantično, toliko bajkovito da je prosto nevjerovatno. Evo ga mladi glumac, Nebojša Rakov koji igra Marka, koji žali za svojom Biljanom Jurije. Rekli smo Bane Zaremski, Borka Tomović igra Mir Džem, odnosno Mir Jam, koja u stvari i beleži tu čitavu priču. Tako ona je novinarka praktično, ulozi novinarke u tom trenutku. Oliver Tomić, koji je davno bio na RTS-u i vodio još kao dete razne emisije, kvize, ovdje se pojavljuje ponovo. Recimo, Zoran Modli. Aha, da, tako je, Zoran Modli. Mnogi javne ličnosti su dobili. To je jedna, onako, zaista... Ja mislim da će gledalci uživati na vaskršnje večer, to je drugi program, 21.45, koliko ja znam, i mislim da će biti prilike da se to reprezira, da to vidi i šira publika. Kad bismo mogli nekako ikako, rekao si više puta, ali meni se čini da bi morali da ponovimo i više od više puta, može li se uopšte povući bilo kakva paralela iz tog vremena i ovog sada? Pa ne znam, ja mislim da... Pa mislim, ono negde može u osnovi, ali mislim da nije baš tako. Zaista su onda glavni sukobi bili ti između umnih ljudi koji su pokušavali da na neki način daju do znanja da je njihovo nekako vrednovanje, njihov sistem, njihovo gledanje na svet, uopšte na filozofsku raspravu i sve ispravno. I to su bili oni sukobi koji su... Danas nisam siguran baš da imamo toga u novinama ili možda ja ne čitam te novine. Da, to jeste bio u stvari početak i šire društvene priče o tome koliko je važna kritika na jedan... Mi danas realno nemamo, zaista, i kad je pozorište u pitanju i sve ostalo, postoje neki pokušaj koji su onako skromni, a znalo se pre 15-20 godina, čekao se posle premijere i jutarnje izdanje da vidimo šta kažu bitna pera, umna pera o tome šta smo uradili. Sigurna sam da ko bude bio na drugom programu za Vaskršnje veče... Ja ih pozivam da ih bude što više, zaista je zaista vredi. Posebno u ovim danima mogli bismo nešto da naučimo, da je kritika poželjna i da postoji način kako se može iz toga napraviti nešto. Ja upravo sam vidim sa probajene predstave za koju očekujemo kritiku. Moj deda je out, uskoro je premijera i trčim nazad, čekaju me. A to je kad čovjek mladi, kada je tek na početku karijere, onda on radi 24 sata dnevno. Biće da si ti od vinavera ipak puno šta naučio. Vinaver je, ja bih voleo da tu neku energiju jesam, pošto koliko sam se ja upoznao, bio vrlo energičan, a voleo bi i neke druge njegove kvalitete da se vole. O Hristiću već nećemo govoriti. Hvala lepo, Bodo, mnogo mi je drago što smo pričali na ovu temu. I pozdrav Ili Gajici koji zaista gaji jednu estetiku za koju se nadam da će naći mjesta. E pa, mi kažemo tim koji dobija ne menjamo. Hvala još jednom. Hvala vam. Pred praznike velike saobraćajne gužve, naročito na autoputu i naplatnim rampama su uobičajene. Igore, da li su Beograđani već krenuli na put s obzirom na to da smo i u gradu danas imali podosta problema? Znaš kako izgleda da čekaju da ipak deca danas završe s ovim posljednjim školskim danom pred uskršnje praznike. Ova situacija koju vidite iza mene je autoput i to onaj deo kod Dušanovca o kome pričamo najčešće. Tu je, dakle, posle Dušanovačke pijace skretanje. Tu jeste mala gužva, ali ne onolika kakva zna da bude. Kako su nam rekli u Putevima Srbije i na naplatnoj rampi nije bilo toliko gužve u oba pravca, saobraćaj nekako, kažu, uobičajen za ove dane. I sad kada pričamo o toj naplatnoj rampi na Buvem potoku, moramo da kažemo i da je
Danas, verovatno, ono, poslednji dan kada će ona raditi punom parom, polako će otići u istoriju, jer sutra u 6:45 se u rad pušta nova naplatna rampa koja se zove Beograd. Ona se nalazi kod Vrčina i sutra ćemo već videti kako će ona da funkcioniše. U ponedeljak kažu da će u stvari imati najveći test, jer kažu da veći deo onih putnika koji su u Srbiju došli iz inostranstva su već ušli na autoput, uputili se ka Nišu i ono što bi rekli svojoj rodnoj grudi, gde će verovatno dočekati uskršnje praznike, a očekuje se da će ponedeljak biti dan kada će se svi oni vraćati i svim onim pravcima svih onih zemalja iz kojih su došli, i tada se očekuju veće gužve, tako da je možda savet za sve one koji idu u posetu familiji da možda ne rade to u ponedeljak, nego ili da u stvari rade u ponedeljak, ali u ranije prepodnevnim satima, kako bi izbjegli gužvu. Dakle, da ponovimo još jednom, situacija na autoputu možete da vidite kakva je. Ima, dakle, povećanje broja automobila, veća je frekvencija saobraćaja nego što je uobičajeno, ali kažu još možda nekih pola sata kada će proći popodnevni špic i nakon toga će i ovaj deo funkcionisati normalno. A ono na što treba da se obrati pažnja, da završimo sa tim, su upravo završni radovi na toj novoj naplatnoj rampi, gde se i dalje izvode završni radovi, poslednje pripreme za sutrašnje svečano otvaranje. Tamo ima dosta preusmeravanja saobraćaja i tamo treba biti dodatno oprezan kako ne bi došlo do nekih manjih sudara o kojima smo pričali u prethodnom uključenju. Rado. Hvala ti lepo, Igore. Broj ilegalnih migranata na beogradskim ulicama se stalno menja. Prema nekim procenama trenutno ih je 1200, kolega Vlada Balikuć. Različite su procene o tome koliko je ilegalnih migranata na ulicama Beograda, ili drugim rečima koliko je onih koji nisu izrazili nameru za azil i ušli u zakonsku proceduru. Verovatno bismo saznali tačan broj prebrojavajući one koji oko 13 časova dolaze po obrok među barake iza glavne autobuske stanice, naravno pod uslovom da svi dođu po hranu. Samo u Beogradu imate najmanje 1200 ljudi koji su u širem krugu grada, koji se između ostalo skupljaju i borave i u blizini autobuske željezničke stanice, tamo se i hrane i snalaze. Situacija je slična i na granicama prema Subotici i u drugim delovima zemlje, gde ima dosta ljudi koji nisu regulisali status. Došao sam u Beograd pre 10 dana. Pre toga sam proveo 3 meseca u bugarskom zatvorenom kampu. Želim da se otvore granice, a druga opcija je da nas deportuju. Potrebna nam je odeća i obuća, a takva pomoć se deli u prihvatnom centru gde su maloletni migranti. Došao sam iz Afganistana pre 7 meseci, ne sa porodicom, već sa 2 rođaka. Potrebna mi je medicinska nega, jer imam problema sa astmom. Dobio sam pomoć od lekara UNHCR-a, a moj plan je da stignem do Francuske. Zbog problema sa ilegalnim migrantima u Šidu, kako RTS saznaje, oko 180 migranata u 3 autobusa vraćeno je u Preševo, a 24 je upućeno kod javnog tužioca i oni će dalje biti procesuirani. Mi smo jednostavno te ljude morali da sklonimo sa područja u kome su pre svega sebe ugrožavali, ali i druge, znate. To je zona železničke stanice. Mi smo veoma često imali nesretne slučajeve, eksplozije, penjanja, pokušaj da se do Hrvatske dođe u vozu, ispod voza i ovako i onako. I normalno je da je ta koncentracija postajala sve veća i veća. Ovde se ne radi o ljudima koji su smešteni u centru, nego se radi o ljudima koji su bili van centara. Kako ističu u Centru za zaštitu i pomoć tražioca azila, u prihvatnim centrima je znatan broj migranata koji nisu dobili status. Samo u prva 3 meseca ove godine je svega negde oko 1800 ljudi u proceduri, odnosno izrazilo nameru za azil. Svi ostali su van procedure, a što znači da svi ostali smešteni u centrima za azil, prihvatnim centrima, su u ilegalnom statusu i nemaju nikakvu proceduru kod nas. Neki od migranata sa kojima smo razgovarali, a koji nisu želeli pred kameru, i dalje imaju želju i plan da stignu u neku od zemalja Evropske unije. Najčešće je to Francuska, Belgija ili Nemačka. Kako kažu, ovih dana na ulicama Beograda žive od danas do sutra. Neki drugi migranti bi da se vrate u svoju matičnu zemlju, ali strahuju da bi takav povratak bio nebezbedan. Na beogradskoj autobuskoj stanici najveću gužvu očekuju sutra popodne i u petak, a do sada je već uvedeno 130 vanrednih polazaka. Po svemu sudeći, zbog većeg interesovanja, biće dodatnih kompozicija i polazaka i u železničkom saobraćaju. Slede beogradske vesti.
Na svečanoj sednici Skupštine grada saopštena su imena dobitnika nagrada grada Beograda za 2016. Koje se dodeljuju za dostignuća umetnosti, nauci, medicini, arhitekturi, novinarstvu, obrazovanju i sportu. Žiri je imao težak zadatak da među mnogobrojnim kandidatima izabere 19 najboljih. Svečanosti su prisustvovali gradonačelnik Beograda Siniša Mali i gradski menadžer Goran Vesić. Dodelom nagrada počelo je obeležavanje Dana Beograda, koji se tradicionalno održavaju od 16. do 19. aprila. U blizini kulturnog centra Kine, gradonačelnik Beograda Siniša Mali i gospodin Zhang Chunxian, član politbiroa Centralnog komiteta Komunističke partije Kine, svečano su otkrili spomenik velikom kineskom filozofu Konfuciju. Položen je i venac na spomenik radnicima kineske ambasade koji su poginuli u bombardovanju 1999. godine. Gradski menadžer Goran Vesić prisustvovao je predstavljanju planova javnih nabavki Direkcije za javno zemljište i izgradnju Beograda u Privrednoj komori Srbije. Ova prezentacija omogućiće zainteresovanim privrednicima da se blagovremeno pripreme za učešće na tenderima kako bi sistem javnih nabavki bio što efikasniji. E, a kako je od železničke stanice vozač ovog automobila pomislio da je garaža, nikom nije jasno. Vladimir Adžić poslao nam ovu fotografiju. Ja znam da ste vi vjerojatno već do sada vidjeli, ali prosto je očito da je ta slika bila takva i tako i sada izgleda neverovatno. I svaki put kad je vidite izgleda neverovatno, da je jasno bilo kao dan da će stići i do naše redakcije. Vozaču ovog kamiona bilo je sasvim jasno da na pešačkom prelazu ne sme da se parkira, ali imao je objašnjenje za one koji su se tu zatekli, pa i za naše gledalce reportera, Nenada Ajde, budeš Nenad. E, tako će biti. Hvala, Nenade. I kaže ovako, idem samo da mi potpišu papire. To je bio razlog i naravno otišao je. Sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. Snimak ove emisije na kanalu BGDTV1. Sutra je s vama naravno Slađana. Mi ćemo da se vidimo u nedelju od 5. Hvala lepo što ste bili s nama. Ja vam želim prijatno večer.